Trebala mi je samo jedna papričica. Idemo dalje. Ostalo naći jednog dečaka. Sećam ga se. Smislio sam nešto zanimljivo za njega. Dizat ću kutije uz pomoć aparata. Da vidimo ko je ovdje. O ne, tako će me Freddy sigurno naći. Šta da radim? To je genijalna ideja. Sakriću se u drugu kutiju. Ovdje me neće naći. Video sam tamo onog dečka. Sa mnom nema šala. Svakog ću uhvatiti. Treba brzo napraviti rupu. Našao sam te. Freddy, baš si me uplašio. Ne ometaj me. Što? Zašto se ne plašiš? Freddy, možeš li me sad uhvatiti, jeli? Ćao, čao. To nije bilo teško. I'll be back.